Uaj. I pozdrav svima, dobrodošli u novo epizodu Jungle Enthusiast, da bavimo ovo 116. epizoda, ljudi. A ja se vraćam upravo sa mora, tako da spreman sam da igram Trundle u džungli. Štucam mnogo, znači danas haos koliko štucam. Slušajte ovako, ljudi, na redu je bio trash, međutim bio je banovan, posle trash ide Tristana. Ali sam Tristana teo da ostavim za weekly challenge, tako da igramo Trundle, sutra izlazi trash i Tristana. Novi weekly challenge, nova nedelja i nova dominacija u Jungle Enthusiast. S obzirom da će vjerovatno sutrašnje epizode snimiti moje današnje sutra, pre nego što odem na more. Tek od utorka kreću epizode kada se vratim zapravo sa mora. Evo ga, prošlog je kako smo izgubili nazad, da se ne znam, ono, trolluju me ljudi na max, jer to sam bio isto na max. I naravno Rune Master za ovaj game, pa hajde da krenemo, igramo junglera. I naravno ću da pokinem game s obzirom da igram junglera, let's fucking go! Startujemo solo red buff s obzirom na Nidarius Nelishu, igramo traditional skin, tako je Trundle nekada pre izgledao, pre nego što smo odradili novu animaciju, novi model ili šta god. Ljudi, Trundle je ozbiljan jungler, jako lep i zanimljiv jungler, šeta što trenutno nije dovoljno u meti jer sam obožavao da ga igram. Igra se negde igra se full tank, ali možda se ode na Tiamat. Mi ćemo da odemo full AD Trundle-a, da vidimo kako bijemo i koliko udaramo. I da, ljudi, prethodne epizode možda nisu bile najbolje, ali ono što je bitno jeste da ste vi uživali, da su možda bile zanimljive. Iako gameplay možda nije bio na nivou koliko je mogao da bude. Radit ćemo ponovo neku vrstu Jungle Enthusiast-a. Sačekat ćete to svakako, siguran sam da će vam se svidjeti, tako da bez vrige. Jungle Enthusiast će vjerojatno biti i ostati onako moj trademark na ovom YouTube-u i uveć je ono negde ljudi vezivati mene sa Jungle Enthusiast-om. Tako da hajde dominiramo ovim game-om, ja sam spreman, nadam se da ste spremni vi. Ovo je posljednja epizoda u ovoj nedelji, ako se ne varam. Trebalo bi da, posljednja epizoda u ovoj nedelji. Tako da još danas, ako niste do 12 sati, pošaljite braću kako ste igrali Sivana full AD u džungli na moj Instagram koji je evo ga ovde, @pentame, tamo ćete vidjeti da sam se vratio ili se nisam vratio sa mora, a kapiram da sam se vratio već. Tako da to bi bilo to, ljudi. Hajde mi da pokidam ovaj game, ja vas probacujem kad napravimo neki play. Vidjeli ste early petting, radit ću kravu posle ovoga, pa idemo sad da se vidimo u nekom playu. Nice, lepo smo ga nakrantali. Još sam dao ovome stack. Došao mislim da će nam botlane biti u problemu ili neće, hoće, neće. Nemoj kuru da se flashuješ. Ovo je dobio 6 level, kako on dobio? Aha, nemaju jinx oni uopšte, aha. Oni nemaju jinx uopšte, čekajte, ja sam tek sad izvalio da oni nemaju jinx. Eto, kada igram junglere i kad mogu da iznesem game realno na keca bez problema, brate, oni imaju AFK lika, a brate, ja non stop imam AFK lika i non stop imam nekog retarda koji brate intuje, a kada ne trebam da ima, protivnički dinka ne treba da ima i kad znam da ću dobiti game, brate, oni imaju. Ja ovo, iako je ovo sreće za free win, ja smatram ovo pure unlucky što se sad desilo. Dođi će Echo, popravito sam siguran, tako će ovo biti video, resetovo se 75.000 puta. Koje sranje od ovog reseta, a najgore od svega ovaj Lucian nije došao da odradi sa nama, nego se lik backlo. Možemo, što da ne. Sreći ljudi pa ćemo dobijemo game, neću ja se stresiram ovome, oko ovoga uopšte, ni najmanje. Ono, Lucian je za dobro igra, brate, ali ni najmanje neću se stresiram. Mi smo dobili ovaj game sigurno, nadam se da je sigurno, tako da. Laganezi, tamo možemo da iskoristimo ovu epizodicu, da popričamo malo ljudi, ja se vraćam uskoro. I čim se vratim krenut će ponovo live stream i mnogo su mi falili. Mnogo mi fali da se družim sa vama, jer znam i zbog mora što, a i zbog toga što pre toga nisam palio live-ove. Ostalo vam je znači još jedan dan ili dva dok ja se ne vratim i na prvom streamu ne izvučem pobjednika 100. epizode giveaway-a, tj. Giveaway-a sa 100. epizode. Tako da idite pogledajte ako niste obavezno Šivanicu, jedna od boljih epizoda, brate, iako i dalje nije izašla i nije izeditovana, barem za mene, za vas jeste. Znam kako sam igrao, znam kakva je AP Šivana, tako da ko nije pogledaj, idite pogledajte, lupite komentar. Što više komentara, to su vam veće šanse da osvojite
neki skinčić, to znači skinčić, nego dva puta po 10 RP-a, s obzirom da znate kako to funkcioniš. Funkcioniše po principu da sam ja double im i onda imam da vama dvojici dam 50 RP-a. Tako da, da. Valite like ako niste, idemo 2 soma lajkova po svakom klipu kao i uvek. Klasik starter pack za Jungle Elite UZ, a ljudi, nam je ostalo manje od 30 epizoda do kraja. I ovih 30 epizoda bit će mnogo zanimljivo, imat ćete Yasuo, imat ćete Yumi, znači ono, imat ćemo neke goste isto, tako da bit će poprilično fun, bit će poprilično fun. Ja imam move. I on je mrtvo. Ovo mene prebjeli. Ovo prebijam i ja. Sedi dole. Dođi tebe da natkantam na malj. Dođi udarac, udarac. Bum, double kill za double ima. Let's fucking go. Dugo je prošlo kad smo to rekli. Senid rešio. Ne, čim ne spomenem Senida u epizodi, brate, ja ne dobijem. Tako da moramo Senida da držimo. Iako mim star i prešao 1000 godina, brate, Senid je uz mene i ostaću uz mene do kraja života. Dilo? Sreće da sam ga utvalo, da nisam utvalo, vratno bi me sva to, brate. Možda i ne bi. Radimo hero roll, bacamo hero roll, mi najbrži način da završiti game kad je ovako open. Imali smo dosta sreće, kažem, za ovaj game, ali na Trandoru nije nam trebala sreća, već i na nekim drugim herojima. Ali dobro, ja ću uzeti svaki win koji mogu da nađem, jer iskreno moramo da uđemo u Master. Imamo još samo 30 epizoda, bukvalno ja mislim da u ovom momentu, da bi ušli u Masters, moram da dobijem preko 20 partija za redom. Što uopšte nije lako, s obzirom da imamo 30 i svaki win, svaki lose će nam smanjiti jedan win, to znači da moramo da budemo tipa 25-5. Tako neka priča, i dalje imamo neke prezajebane heroje. Ali dobro, bit će borba. I da uđemo samo u Diamond 1, ja bi bio poprilično zadovoljan, tako da. Let's go, hajde da rešimo par ljudi ovde. Dođi. Neću da biti assist. Uf, onda bit ću i kill. Let's go. Mine li de? I daj ljudi, ako niste i dalje idite, zapratite brata na Instagramu. Evo ga ovdje Instagram, @pentaim. Ne znam da li smo stigli, nismo stigli do 15.000 pratioca. Verujem da nismo, tako da idite, pomozite bratu. Subscribe, zapratite me na Instagramu. I daj ljudi, uskoro vam se bliži nova sezona. Mislim, ide pre-season naravno, ali za mene to deluje poprilično blizu nova sezona competitive igre. Da li ćemo ovdje morati da bacimo ovu, ajmo. Ne, mislim sam ja najbolj. Vidim da odlo se sve. Bez uvidjen sam mrtav. A brate, nautilo se najbroken hero. Uvidi, ja sam dobro kill. Koji postoji i izgleda na svetu. Lik sedi i napada mu glavu i rešao na kec. Ja idem večera za spav, pošto meni ponedjak večer 14.15. oktober, to je već. Oni su se predali, tako da ja idem da spavam, ljudi, sutra da snimam posljednje dvije epizode pre nego što odem na more. To su za vas bukvalno epizode koji izlaze kada sam se vratio sa mora. A to su Trashk i Tristana. Tristana će biti novi weekly challenge i verujte mi, svidit će vam se 300 glumni na maks. I energija će biti high, s obzirom da su ove epizode baro bile klimave. Jer sam morao da snimim mnogo napred, ali Crazy Oktober grmi, ljudi, na sav glas. Ali bukvalno na sav glas. Sura ću se kuračiti, brate, 2 klipa svaki dan, još streamovi, Crazy Oktober, ma produžit ćemo ga, bukvalno ne samo 30 dana, bacit ćemo i duže. Tako da ono, hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu, ako vam se svidjela, palite ta like, daćemo Lucijanu GGVL play s obzirom na ono smo dobili game. Subscribeujte se da postanete deo imera, mnogo smo jaki, iskreni, mnogo se cijemamo oko ovog i mnogo jako grmimo. I da ljudi, hvala puno patronima što podržavaju ovo što ja radim, moj kontent i ovo sve.
to je to ljudi, gledamo se sljedeće epizode, vidite se da tad subscribe-ujete obavezno vas 30 i nešto posto gleda, niste subscribe-ujete. WTF. Nekada smo bili bufa, ajde joj ljudi, peace. Troll Mafia!